A uvek kad sam putovao po Evropi, a znao sam da i nije Evropa uvek izazov, jer nemam ja tamo bezgranično posla, pa ću danima da sastančim ili tako, nego sastanak i ko sastanak, operativno se dogovorim, onda ostavljao sam slobodnog vremena. Pa sam ih onda vodio sa sobom i onda su oni provodili tako neke trenutke da budu prisutni u ovom pregovaračkom delu i u razgovorima i o tehnici i o komercijali i o svemu, a onda da malo se i provedu po toj Evropi, a još su studirali. Čak mislim da sam to radio i za vreme njihove srednje škole. Onda su mi pomagali kad sam napunio 18 godina, onda sam im onako sa zadovoljstvom prepuštao volan da me voze i da izvezu te ture koje su uglavnom po 1800-1900 km do Brisela i nazad isto toliko. Tako da sam ja njih onako fino, polako uvodio to i pravio sam tu taj pokušaj da kod njih napravim neku znatiželju.